Moment sile zadaci, drugi deo. Kolica za prevoz tereta čovek drži u ravnoteži silom 100 njutna u horizontalnom položaju. Krak tereta iznosi 25 cm, a krak sile je 50 cm. Kolika je težina tereta? Kolika je masa tereta? U zadatku mi je dato da je F 100 njutna, L tereta je 25 cm, to je 0,25 metara, L sile je 50 cm, a to je 0,5 metara, traži se Q tereta i traži se masa. Crtamo sliku. Ovaj krug žuti, to je ovaj točak ovde i tu se nalazi oslonac. Ovo su dalje kolica. Ovdje je teret, to je ono što ubacujemo ovdje u kolica i to je udaljeno od tačke oslonca L tereta 25 cm. Na drugom kraju ove jednostrane poluge, to je ovdje gdje su ove ručke, čovjek deluje silom 100 njutna na rastojanju L sile 50 cm. Težina će praviti moment M tereta, a sila će praviti moment M sile. Ova poluga će biti u ravnoteži onda kada je M tereta jednako M sile. To ćemo i napisati. M tereta je Q puta L tereta, a M sile je F puta L sile. Iz ovog obrasca mi se traži ovo Q, L tereta je sa ove strane množilo, sa druge strane će deliti. I dobili smo obrazac za Q. Možemo sada da menjamo. Umjesto F pišemo 100 njutna, umjesto LS 0,5 metara, umjesto L tereta 0,25 metara. 100 puta 0,5 je 50 i prepišemo njutn metar. Dole ćemo prepisati samo 0,25 metara. 50 podeljeno sa 0,25 je 200, metar i metar se skrati, ostaje samo njutn. Dobili smo težinu tereta, sad masa tereta se dobija iz ovog obrasca Q je jednako M puta G. M će biti jednako Q kroz G, Q je 200 njutna, a G je standardno 10 njutna kroz kilogram, 200 podeljeno sa 10 je 20 njutn i njutn se skrati i ostaje samo kilogram. Kantar je dvokraka poluga. Na jednom kraku poluge je okačen teret mase 13 kg, a na drugom je teg mase 2500 g. Ako je teret udaljen od tačke oslonca 10 cm, koliko je udaljen teg od tačke oslonca ako je kantar u ravnoteži? Ovdje na slici imamo jedan kantar, ovo je tas i na njega stavljamo teret, ovo ovdje je teg, a ovdje je tačka oslonca. Hajde prvo da vidimo šta nam je dato. Masa tereta je 13 kg, a masa tega 2500 g, a to je 2,5 kg. L1 je udaljenost, odnosno krak tereta, a traži se koliki je krak tega. Crtamo sliku. Kantar je dvokraka poluga. Na jednoj strani je teret, a na drugoj je teg. Teret je udaljen L1, a teg je udaljen L2. Teret će praviti moment M1, a teg će praviti moment M2. Ovaj kantar, odnosno poluga, će biti u ravnoteži onda kada je M1 jednako M2. Ali, da bismo to uopšte dobili, mi moramo prvo da izračunamo kolike su težine tereta. Ako imamo date mase, težinu dobijamo kao M puta G. I za teret i za teg. Kod tereta to će biti umjesto M1 pišemo 13 kg, umjesto G 10 njutna kroz kilogram i to će biti 130 njutna. Ovdje umjesto M2 pišemo 2,5 kg puta 10 njutna kroz kilogram,
2,5 puta 10 je 25, kilogram i kilogram se skrati i ostaje samo Newton. Sada možemo pisati uslov ravnoteže. M1 je jednako M2. Umesto M1 pišem Q1 puta L1, a umesto M2 Q2 puta L2. I sada vidite zašto smo prvo morali da izračunamo Q1 i Q2, pa tek onda da pišemo ovaj uslov ravnoteže. Odavde, iz ovog obrasca se traži koliko je L2. Q2 je sa ove strane množilo, kada pređe na drugu stranu deliće. I dobili smo ovde obrazac za L2. L2 je jednako Q1 puta L1 kroz Q2. Sada mogu da menjam. Umesto Q1 pišem ovo što sam dobio ovde, 130 njutna. Umesto L1 0,1 metar, a umesto Q2 25 njutna. 130 puta 0,1 je 13 i prepišem njutn i metar, a dole je 25 njutna. 13 podeljeno sa 25 je 0,52 njutn i njutn se skrati i ostaje samo metar. Oslonac dvokrake poluge dužine 40 cm postavljen je tako da deli polugu na dva dela u razmjeri 3 prema 5. Na kraju duže kraka deluje sila 300 N. Kolika je dužina kraće kraka? Kolika je dužina duže kraka? Kolika je sila koja deluje na kraju kraće kraka ako je poluga u ravnoteži? Hajde da vidimo šta nam je dato. L, to je dužina cele poluge 40 cm, to je 0,4 m. F, 2, to je na kraj dužeg kraka, deluje sila 300 N. I dato je da su kraci u odnosu 3 prema 5. Traži se koliko je L1, koliko je L2 i traži se koliko je F1. Crtamo sliku. Ovo je dvokraka poluga. Na jednom kraju poluge deluje sila F1 na kraku L1. Na drugoj strani, na kraku L2, deluje sila F2. Sila F1 će praviti moment M1, a sila F2 će praviti moment M2. Data mi u zadatku ukupna dužina ove poluge L i to je 40 cm. Prvo ću krenuti od ovog odnosa ovde. L1 prema L2 je 3 prema 5. I to mogu napisati ovako. L1 je jednako 3K, a L2 je jednako 5K. To sam napisao iz ovog ovde. L1 je 3K, L2 je 5K. Znam da je L, ova cela dužina ove poluge, jednaka L1 plus L2. Kad saberem L1 i L2, dobit ću L. To sam i napisao ovde. Umesto L1, sada pišem 3K, umesto L2 pišem 5K. L će biti u tom slučaju jednako 8K. Kad saberemo 3K plus 5K je 8K. Znam da mi je L jednako 0,4 metra. Jednako je 8K. Samo ovo K će biti jednako 0,4 metra podeljeno sa 8 i K će biti jednako 0,05 metara. Sada kada imam K, mogu da dobijem koliko je L1 i L2. L1 će biti 3 puta K, odnosno 3 puta 0,05 metara, to je jednako 0,15 metara. L2 će biti 5K, to je 5 puta 0,05 metara i to je jednako 0,25 metara. I sada možete uraditi proveru. Kada saberem L1 i L2, ja moram dobiti 0,4 metra, što i jeste iz ovog ovde. Sada mogu pisati uslov ravnoteže. Ova poluga će biti u ravnoteži onda kada je M1 jednako M2. Umesto M1 pišem F1 puta L1, umesto M2 pišem F2 puta L2. Ja sam dobio L1, L2 i F2 imam,
F1 se traži koliko je, L1 je s ove strane množilo, kad pređe na drugu stranu deliće. I dobili smo obrazac F1 je jednako F2 puta L2 kroz L1. Sada ostaje da menjamo. Umesto F2 pišem 300 N, umesto L2 pišem ovo što sam dobio ovde 0,25 metara, a umesto L1 pišem 0,15 metara. 300 puta 0,25 je 75 i prepišem mernu jedinicu i njutn i metar. Dole prepišem 0,15 metara. 75 podeljeno sa 0,15 je 500, metar i metar se skrati i ostaje samo njutn.